Sponzor kanala je Moto Revolution. Ovo je udruženje na 2 točka. Ono miriše benzin. Idemo, Baki. Aj polako. Uf. Dobro. Ju, bože. Ti retrovizori su... Ju. E pa, dragi moji gledalci, uživajte u vožnji. Ovaj auspuh me malo i buni, jer ja mislim da je on već u obrtajima, a on nije ni na pola. Jednostavno, lepo je čuti ovaj auspuh u daljini ili tu negde, ali ne prija mojim ušima. U svakom slučaju, kada smo kod upravljača, ono što sam primetio je da kada se već zaletite negde tu od 50 km/h pa dalje, taj upravljač se stapa sa celom mašinom, sa celim ramom i njega jedino možete upravljati ili sa skuterom možete skrenuti telom, što je sličan princip kao na onoj Gileri, kao što je ima Ivan, vidjeli ste to gostovanje skoro, jer pomeranje upravljača može da se koriguje kod ovih novih generacija, kod ovih starijih old school motora, skutera, nazovite ih kako god, to nije moguće. I zahteva mnogo više veštine u upravljanju nego što je to slučaj kod ovih novih skutera. Što se tiče prostora i mesta za sedenje, ajde dok čekam malo u gužvi, imam fino mesta za noge, to mi se dopada, volan je nekako nizak, malo napred, ruke su mi gotovo pružene u laktu, što automatski znači da moja leđa trpe mali pritisak jer ne mogu da se zavali, što je apsolutno normalno, ipak je ovo sportak, nije ni napravljen za neko zavaljivanje, ali daleko od toga da mi nije komotno, komotno mi je, mogu čak reći ovako po ovoj gradskoj vožnji da mi je i udobno. E sad, da li mogu sebe da zamislim na nekom dužem putu sa ovom Yamahom? To je dobro pitanje. Trenutno ne, ali možda je to samo neki moj i dalje prvi osjećaj koji ume da vara. Boris je na 368K, čućemo njegove utiske kasnije. Koliko vidim, trenutno uživa. Da, meni nedostaje vetrobran i jako mi je čudno što nema vetrobrana. Meni se ovo sviđa više nego neke dijamantske oblike. Ovo je super lepo, funkcionalno, ma može da bude kocka koliko hoće. Jednostavno to radi super posao. Što se tiče vibracija, iznenađuje me to što vibracije na ovom motoru nema. Jednostavno ne osjećam
strujanje kroz ručice, recimo i kroz nogostupe u nekoj velikoj meri da mi to smeta i pored ovog auspuha koji mi bruji u ušima, ne bruji mi mnogo po telu i sa te strane opet se osjećam da mi je komotno, osjećam se da mi je komforno. E sad na ovim obrtajima, evo tu smo negde na 3.500. Recimo ne osjećam da se guši kao recimo Gilera. Imam osjećaj da radi lepo, uravnoteženo, da mi ne traži gas. I ovi cajgeri su stvarno lepa promjena, lepo osveženje za nekog ko vozi non stop sa digitalnim satom. Ovde sad već na 4.500 obrtaja osjećam vibracije na nogostupima, ali ručice su mi i dalje nekako izolovane. Na sedištu isto koliko i na nogostupima. Prosto kad stanem na semafor mirišem benzin, pogotovo ako pogledam ovaj auspuh. To je miris onog benzina koji svako voli da osjeti s vremena na vreme, siguran sam. Evo već sad na ovoj brzini nisam u mogućnosti da pomeram upravljač, dakle skretanje isključivo ide telom. Što može samo da znači da je za vožnju ovog modela i ovih skutera od ranije potrebno mnogo više veštine i znanja nego što je to potrebno sa ovim modelima novih generacija. E sad, ovde me solidno bije vetar, što može uticati na kvalitet zvuka. Ali sad ćemo uskoro i na otvoreno, pa ćemo da vidimo gde se krije zec. Evo 100 na sat, tu je negde na 4.500 obrtaja, evo bije me već vetar. Ali fino on to po obrtajima podnosi i pored toga što se dere ovaj lonac ispod mog dupeta, on to baš lepo podnosi. Ali i vibracije na nogostupima su sve veće kako on ide više u obrtaje, a i vibracije se polako pojavljuju na ručicama. Ponašamo se, fini smo, ne divljamo, ide to kako treba. I ono što tek sad shvatam, u stvari koliko je lepo kada ovdje možete da vidite bukvalno metar pred sobom. Zato što nema ovih nastavaka vetrobrana. Izvini kolega, zauzeli smo ti liniju. Ali koliko je u stvari lepo vidjeti odmah tu asfalt, opet drugačije. Sada već pretpostavljam zašto ljudi vole naked motore.
divno. Sad ćemo da uradimo jedno ubrzanje od 0 do 100. Oslanjanje je fenomenalno. Opet, kada bih poredio ovaj, recimo, model sa onom Gilerom koju sam relativno skoro vozio, rekao bih da su po oslanjanju donekle slične, identične. Možda mi se čini da je ovaj malo udobniji, možda zbog međuosovinskog rastojanja, nekako mi se čini da je tu neki veći raspon između točkova i da tu imam nekako malo udobniju i komotniju vožnju. Hoćemo malo pun gas, a? Ajde, da, samo da se izravnamo, ovako idemo, važi, kruziramo. Dobro, ovo je onako malo iskod trljanja. Sad ćemo da se zaustavimo, pa ćemo da uradimo to iz mesta. Kako se čuje ta mašina kada usporava, kao silos. Ali ovo, kao da vas vuče. Hoćemo sa 80 pa gas, može? Ajde, idemo 80 pa gas. Ajde polako. Drži se! Opa! Pa drži se, a? Ajmo, Boki, malo zvuka. Sjajno, Boki. Hvala, kasi. Boki, tvoji utisci 368K? 368K, lagan za vožnju, to sigurno lagan. Jel se osjeti malo taj balans i malo manje masa? Jeste, osjeti se da je lakši od ovoga. Lakši je sigurno i lakši je za vožnju, ali mi se ne sviđa što je ovako malo je kratak u rukama, bukvalno se vozi kao neki trotinet. I ne sviđa mi se što je, na primjer, kad sam pokušao malo pred izbjegnem rupe, mnogo me zatresao. Baš kad sam onako, znaš, išli smo nešto, smo se vrdali ovako i naletela je rupa, ja kad sam je onako malo, cimno, osjetio sam da onako malo je klimav, nestabilan, i onda sam se smirio. Da li je to zbog toga? Zato što ovaj upravljač već na 40-50 km na sat se bukvalno ukruti i potrebno ga je upravljati telom. Da li je to zato što kod ovih generacija skutera ti hoćeš da ideš telom, a ne upravljačem? Da li je možda to razlog? I moguće zato što, brate, mnogo je nazad. Mnogo ga ovako držiš i nemaš ti tu baš kontrolu skroz kad si savijen u laktovima, a ipak ovdje si onako ispružen kao na motoru i onda mnogo imaš veći luk hvatanja krivine i naginjanja i to. Barem po meni, ali inače ovako motor je za to kruziranje, što ti kažeš da odeš na put, da voziš neku putnu brzinu, sasvim solidan. I sviđa mi se ta tehnologija, što nije ono klasičan skuter, mora da zavrneš pa dok on uvati rolnicu, ovo, nego čim ga pipneš, on odmah kreće da cima. Dobro. To se mnogo sviđa, ali povozanje je dosta, ne? Ne znam koliko bi to pomoglo, neki amortizer za taj prednji točak ili... Osjećaš da je krut malo napred. Da, ili neka žičana felna. Da. Onda imaš G. Pa, da. Onda je on malo
Malo, koji je ovo raspored guma? Ovo je 16-16. 14-15. Crvestice su ovo. 14 nazad, 15 napred. Ovdje imaš 15-15. Borise, mnogo ti hvala na gostovanju i na ustupanju ovog modela. Vraćamo se kući da te ispratim, ali ja još malo sa njim da se provozim. Može. Ajmo da vidimo čisto kakav je balans ovom T-Maxu. Sjajno! Pogledajte ovo, i dalje me drži. Tu. Odlično. Balans, raspored mase je sjajan, odličan. Siguran sam da biste želeli da vidite kako ide i kako se ponaša na otvorenom putu. Nemamo tu čast da to sve prikažemo, ali svakako po onome što sam ja video, ovo može lepo da kruzira i sa 120 i sa 130 i ima snage da iščupa dalje. Ostalo možda i nije mnogo važno koliko on maksimalno ide, važno je da je motor uzbudljiv, da je drugačiji, da je jedinstven i da ljudima koji vole sportsku vožnju daće apsolutno sve. Sve. Šta vi mislite? Da li vredi ulagati? Da li vredi kupiti jedan ovakav motor u odnosu na neki nov? Kao što je Zontes, kao što je Watch, kao što je eto i Sim. Sad sam ga stavio u koš sa Kinezima. Da li kupiti polovnu Yamahu T-Max ili neku novu krstaricu od 300-400 kubika? A do nekog našeg narednog viđenja i susreta, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Moto oglasi i grupne vožnje su na samoskuteri.com.